Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku, Germanija. Ponašaj muže, tako se ponašaju simpovi. Da. Dobar si. Ti si lupino. On je BFF. Ti si meni čisti lupino. Ti si meni sve. Fakat ono. On je Weinstein u nastanku, nije? Mislim, Zašto je Weinstein? Zašto nije Weinstein? Zašto nije Epstein? Žensko momentalno, ali si zašto nisu Epstein i Weinstein? Evo, sad kad pričaš o Epsteinu, kad smo ga spomenuli. Epsteinu. Da, Epsteinu. Kaj je ova osuđena? Za kaj je ona osuđena? Ko? Podvođenje. Za podvođenje kome? A ova njegova suradnica, Njemu. Da. Iako što je prvi put da se dogodilo nešto da je neko osuđen za... Pa to bila madam. A da, ali kome je podvodila? Njemu. Jer niko drugi nije osuđen. Njemu je podvođena, da. Njemu? Ali ne izgleda dokumentarac. Ne. Pa da, okej, ali... Njemu je preko 200, znači njemu je fora i od Weinsteina ako se gleda dokumentarac. Ne. Je fora, masiraj me i onda se okrene, masiraj me, prednji dio i onda makne. Ali ni ona optužena zato što ona njemu podvodila. Ona je optužena zato što općenito ovaj kad su djelovali... podvodila je moraš nekome podvoditi. Princu Andrewu, Bill Clintonu. A nisu oni osuđeni? Pa neće ni biti, ali znamo da je njima bilo. Pa da, ali ne znamo to. Kevin Spacey isto. Znači ne možeš reći ja sam nešto vama radio, a da vi niste uključeni u to. To se sve može, to je Amerika. Jebi ga, ali neće ni oni biti, ali vidi, britanska kruna je razvlastila princa Andrewa, što znači da su svjesni prilično. Nije ti to Hrvatska da se to, kako se zove, to se pravno se rješava, sam tak. Znaš što je meni? Ja tebi naporan. Malo ove površne teme mi, malo me uspavaju. Podcast cijeli. Meni je super. Znaš šta ti, ja bi volio pričati o prvom i drugom amandmanu, naš, na takvim ja ću vam stvarima. ići šaber, ne mogu više, stvarno. Aj ti nešto drugo, evo Majo, pitanje o drugom amandmanu. Majke mi, ne zamavljam se. Kakav amandman? Slikavam se tu u sri puta. A mi nismo tu da zabavljamo tebe, mi smo da zabavljamo sebe. Situacija da je dan nezavisnosti i da je prilika da se spomenu amandmani, da se spomene. Da, pusti amandmane, spomenuli smo Barbie, ugradnja. Ali to njoj nije interesantno. Ja bi išla na operaciju kada ona, naš čovjek je mag za operaciju. Ne, stvarno, ne da mi se to. To zacjeljivanje, to mi je sve. A, to ti je samo problem. Pari mi se to. A i ne vjeruje, znaš, šta ti se ja zasven, samo nešto črčka po meni tamo ili ona. Znaš, nije mi to. Čekaj, sad hoćeš reći ne bi si napravila velike cicke. Ne. Nikad? Ne. Sak. Zato što su moje baš slatke i lipe. Stvarno? Da? Ko ti je to rekao? Pa ja. A? Pa ja i... Mislim, pitaju kao žena ženi, jel kakve cice ima? Neugodno mi je gledat sad, znaš, ono kad me gleda. On je... Pogledat ću kad neće gledat, jebi ga, ono, Mislim, ja mogu. Pa ne, kad sad pogledaju svi dok me gleda, ne vrem, ono... Pa pogledao se ih prije, valjda. Sad kad se spomenuo sam pogledao, nisam vidio... Svaka žena odmjeri ženu odmah od početka. Zbog ljubomore. Tako da sigurno sam vas i odmjerio prije. Zbog ljubomore. A? Ne znam. Ma dobro, čovjek je gospodin. Gospođo. Da. Čekaj, nisi nikad razmišljala o tome da napraviš cicke? Ne. Stvarno? Ne. Kako je to moguće? Ne, dobar sam, imam tu i ovo. A šta ima ogromno dupe, šta će mi ogromne sise uz to? Pa zato da budeš onak. Da mi kičma bude ono, ko će me... Stvarno, prava kičma da nosi sise. Sve žene hoće velike sise. A je, ja mislim da... Evo, meni su... Želiš velike sise? Ja ih imam, ono. Da, mi nije bedno. Pa dobro, to tebi prije. Ja se ne bi složila. Ali ne da Bog da smišaviš, ne boš ih imao. Stvarno ne bi. Mislim da sve... A pita ženu koja ima baš ogromnu guzicu, ali želi velike sise. Dobro, gledaj, znaš šta to... Sjeća se jedne spike Shakira, my breasts are small and humble, nešto, i ona je rekla da nije znala engleski u tom trenutku, da je znala što pjeva da bi tužila tekstopisa. Znači, to je o tome koliko naš smola i... Pa ne, gledaj, znaš šta, svaka žena kad, ono, da sad dođeš, ne znam, da je žena savršena sve na njoj, ona će, ono, imati te fore, joj, ono, ne sviđa mi se, ne sviđa mi se, Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku, Germanija.